Što se ti ne javljaš na telefon? Čuješ šta te pita? Neću. Što nisi ručao? Jeo sam. Šta si jeo? Kira donijela pitu. Koliki ti je šećer? Ma dobro su. Znaš ti koliko iPhone košta? Ne znam. Pa košta te 3 moje plate. Pa eto. Gdje se smucaš ti uopšte? Jel? Moja stvar. Tvoja stvar. Šta hoćeš ti uopšte? Možda te vrate u dom.